Tokom leta najviše radionica i besplatnih školica organizovano je za najmlađe. Ne kaže se bez razloga da na mladima svet ostaje, pa zato im treba i posvetiti pažnju kako u obrazovanju, tako i u zdravom i pravilnom fizičkom razvoju. Pravi sagovornik na ovu temu je profesor fizičkog vaspitanja Predrag Branković, dakle, moj gost ovog jutra. On je napravio i korak dalje u organizaciji, organizujući naravno i školicu gimnastike, ali naravno o razvoju mladih i samoj školici saznajemo upravo od njega. Dobro jutro i dobro nam došao. Dobro jutro i vama i vašim gledacima. Pa, evo Peđo, stalno se priča o zdravom razvoju, zdravim stilovima života, kako se treba baviti fizičkim aktivnostima. Pa kad je pravo vreme da se počne upravo sa tim aktivnostima i kako te aktivnosti da nam ostanu stalna potreba i navika? Pa evo da vam kažem, pravo vreme možda za decu, to stalno je pitanje koje treba se definiše, bi možda bilo početak polaska u prvi rast. Ta dete nekako postaje svesno i autoriteta i samog trenera, onda formiralo je određene kretne i motoričke navike i postaje na neki način i samostalno da može roditelj da ga dovede da odradi jedan kvalitetan trening. Naravno da u nekim sportovima to treba krenuti i ranije kao što je u gimnastici, ali obazrivo i vrlo onako organizovano, zato što i moje mišljenje, a i mišljenje i stručnjaka i sporta je da samo ona fizička aktivnost i trening koji je dobro isprogramiran i planiran i dobro sproveden je nešto što može da bude dobro za našu decu. Nažalost, ima i nekih treninga i aktivnosti koje ne ispoštuju te principe i onda to može da da i neku negativnu pojavu i neki negativan epilog. Naravno da je dobro da deca i da roditelji znaju da bez tih bazičnih sportova nema dobre neke osnove i fundamenta za koje bi se nadograđivao kasnije u ostalim sportovima. Tako da zaista atletika, gimnastika i plivanje su zaista tri bazična sporta koji, osim toga što pospešuju pravilan razvoj dece, daju jednu dobru bazu za nadogradnju u ostalim sportovima. Osim atletike, mislim da gimnastike i plivanje, dakle, mogu pre prvog razreda, atletika ipak negde u prvom razredu, je li? Pa tako je, ali eto, uzima se neki početak preškolsko ili prvi razred kad je dete već onako i sa tog sociološkog aspekta i motoričkog i spremno da ispoštuje jedan tok jednog sportskog treninga. Do tada, pretpostavljam, dovoljna je igra i ono dečje trčkaranje, skakanje, mada roditelji vrlo često, nemoj, ne trči, pašćeš, nemoj da skačeš, dobit ćeš bruh. Dobro, to, izgubila se više to da se igramo kao kad smo mi bili deca, tehnološki razvoj je učinio svoje, ali obaveza nas i struke, a mislim i roditelje, da deca moraju da se igraju, oni kroz igru upoznaju svet, uče, rastu, nauče da upravo to što ste rekli, dete mora da nauči da padne, da se dočeka, da ustane. To nekima možda izvuči i smješno, ali ljudi koji se bave sportom znaju koliko je to važno da se amortizuje pad i da se sačuvaju određena tkiva i koštane strukture. I tako da, ne znam, mislim da i roditelji treba da malo više nađu vremena za decu i da upravo iskoriste neke ovakve i projekte i šanse da decu dovedu, što kažu, u prave ruke i da se probudi u njima interesovanje za bavljanje sportom. A evo malo pre dok ste pričali upravo, sad ste rekli u prave ruke, malo pre ste rekli pravi program, dobar program. Ko to kontroliše? Da li je roditelj taj koji treba da proceni da je doveo dete u dobar klub, kod dobrog profesora, kod dobrog trenera, ili već onaj koji izdaje dozvole za rad tim ljudima treba da povede računa kome ih izdaje? Kako da to iskontrolišemo? Gledajte, sad je, mislim da je to aktuelno da su krenule po Vojvodini, mislim najviše i po Beogradu, te sportske inspekcije, tu određene kolege iz struke rade koji kontrolišu licence trenera koji se bave sportom. Po novom zakonu o sportu svaki klub
treba da ima na svom, kako ja to kažem sad, nekom spisku radnom i profesora fizičkog vaspitanja koji je tu neki, što kažu, ključ svega i generator određenih programa, treninga i tako dalje. Mislim da je to krenulo po Vojvodini, mislim da će to krenuti kod nas, ali moj savjet je roditeljima da svakako raspitaju se kod koga vode dete, da li taj čovjek posjeduje određene licencije i kvalitete i kako njegovo sportsko obrazovanje, kao i da odgleda sam tok treninga, da vidi kako im to tokom ide i naravno zadovoljno dete će se uvek... Kako odnos imaju prema deci, da. Zadovoljno dete će se uvek vratiti na trening. Naravno, autoritet trenera mora da se poštuje i mora određena disciplina da vlada na treningu, ali svako će snimiti situaciju i vidjeti kako izgleda jedan dobar i isprogramirani... Verujem da u našem gradu nema baš takvih klubova i trenera, da ta inspekcija neće naći. Ja se nadam da nema i mislim da moje kolege rade svi dobro i kvalitetno taj posao, nošeni tom etikom sportskom, da svi želimo da sutra imamo i zdravu decu i zdrave sportiste i kad upravo završete sportske karijere i kad im život krene u drugom toku da budu zdravi, sposobni, produktivni ljudi. Naravno. Evo, pomenuli ste malo pre moderne tehnologije, način života. Deca dosta vremena provode kraj kompjutera, na telefonima. Što dovodi do pojave deformiteta? Deformiteta je bilo i ranije bez te tehnologije, a sada još više. Koji su to najčešći deformiteti? Kako ih uočiti? Pa gledajte ovako, ljudski organizam je savršen aparat za kretanje i mi smo evolutivno toliko napredovali da smo jedina vrsta koja može da hoda i trči i da ima određene motoričke i kretne aktivnosti od svih, što kažu, populacija na planeti što postoje. A nažalost, moderne tehnologije i taj sedentarni način života je učinio svoje i mi plaćamo cenu zbog toga da je sve više dece sa deformitetima i koji, nažalost, umanjuju kvalitet njihovog života, dovode do određenih problema i pojave bolesti koje zaista mogu da budu veoma ozbiljne i tako dalje. A ono što roditelji treba da znaju, to je da postoje tri kritična perioda u nastanku deformiteta. To su taj infantilni, kada dete uči da hoda, juvenilni, to je polazak deteta u školu, i adolescenski, kada naravno počinje intenzivan rast kostiju. Ono što isto možda je korisno kao informacija, to je da dete kada uči da hoda, ne treba ga forsirati, trebalo bi samostalno da to radi kad se desi, kad njegova muskulatura bude sposobna da izdrži taj hod na dve noge i ispuzanja kad krede u hod, onda je organizam rekao svoje. Naravno, najkritičniji je period polaska deteta u školu, kada dete iz jednog perioda igre i jednog načina života prelazi u školu, nosi teške torbe, dugotrajno sedenje, i taj adolescenski, kada počinje brz rast kostiju koji uz nepravilno opet sedenje, nedovoljnu fizičku aktivnost, gojaznost, može da dovede do toga da se taj skelet ne formira onako kako treba. Koji su to najčešći deformiteti? Najčešći deformiteti, da se sagledamo sa statistikom, kod dece su deformiteti stopala i kičmenog stupa. Lordoza, kifoza, skolioza. Ono što je i najbitnije, ali tako što nam nosi telo. Iksok s noge se pojavljuju i tako dalje, ali ti deformiteti kičmenog stupa su onako najkritičniji i najozbiljniji. Da li je dovoljno bavljanje sportom samo da se to koriguje ili treba potražiti i medicinsku pomoć možda? Mora da postoji saradnja između škola, medicinske struke i da jednostavno se to iskontroliše onako kako treba. Naravno, i roditelji tu treba da daju veliku ulogu. Svako od nas kad kupa svoje dete može da uoči neku asimetriju između ramena, lopatica, kukova, stopala i tako dalje. To pričamo o onom baš najmanjem uzrastu, pretpostavljam. Tako je. Možda bi svaki roditelj trebao da u jednom fiziološkom
položaju kada dete uspravno ispruži ruke ispred sebe, sastavi stopala, može da proceni gledajući od pozadi i ispreda položaj njegovih ramena, lopatica, kukova, kolena, unutrašnjih svoda, stopala, eto, da li je izražen ili nije. Tako da i on može da sugeriše i nastavniku i treba da sugeriše, to jeste posao profesora fizičke kulture upravo da se bave tim, da mu napravi program korektivnih vežbi i tako dalje. Čak i treneri to znaju, verovatno, ja se nadam da znaju, da određeni sportovi kod kojih dominira određeni ekstremitet, ruka gde postoji lateralizovana, znači dominantna ruka, mogu usled nekih kretnji napred i u stranu, te torzijone sile su toliko jake da krive poluge kao kosti u tom nekom smeru, znači tu bi trebalo u nekom programu treninga. Pričamo o nekim sportovima sa loptom, je li tako? Pričamo o sportovima, naravno, gde bi tu treneri u svom trenažnom procesu i radu morali da naprave sistem vežbi za kontrahemisferu tela da se ujednači, popuni ta postura i mišićna struktura i da taj skelet ostane fiziološki onako kako treba. To je kada su nešto starija deca. Tako je. Ali evo, upravo nekako se držimo ovih mlađih klinaca, tih početnih bazičnih sportova, kada oni još uvek nisu dovoljno ni svesni svog tela, ni potrebe za zdravim načinom života. Upravo su roditelji ti, je li tako, na koje treba apelovati i njihovu svest podizati. Ima roditelja koji imaju novca, učlaniće dete u neki klub, ali ima i onih koji ne provode dovoljno vremena sa svojom decom. Koliko je to važno? Ja mislim da ne postoji opravdanje nijednog roditelja da nema vremena za svoje dete, da mora da se radi i tako dalje. Mislim da su deca najveće blago i da njima se mora uvek posvetiti najveće pažnje, jer kada se to stavi na pravi kolosek i kada se na vreme neke stvari postave onako kako treba, onda to dalje ide mnogo lakše i mnogo bezbednije i bolje. Mislim da svi moramo da razmišljamo o svom zdravlju. Kada smo zdravi i narodski rečeno pravi, onda možemo i da planiramo, onda možemo i da imamo određen pogled na život onako mnogo laganije, ali kada se pojavi bolest, onda je sve drugačije. Naravno, mi moramo da shvatimo da je fizička kultura deo opšte kulture, da svako dete mora da nauči i da pliva, i da se bavi sportom, i da vozi biciklu, i da se rekreira, jer na taj način ćemo mu stvoriti trajne navike da se bavi sportom, da vodi računa o svojoj higijeni, o svom telu i da bude jedan zdrav pojedinac i građanin ovog grada i ove države koji će sutra kada bude bio čovek na svom radnom mestu dati jedan značajan doprinos i razvoju ovog grada i svojim idejama i svojim poslom i svojim angažovanjem. Tako da mislim da je to generalno zadatak. Imati zdravu naciju, imati zdravu populaciju, to je budućnost svake države. Možemo mi da pričamo o ekonomiji ovde do sutra, ako nema neko koje je zdrav i prav sutra da bude taj ministar i da jednostavno... A obično se kaže fizičko vaspitanje, dobro, to mi je tamo neki sporedni čas, to će lako, ali to mi nije bitno, pobeći će za časa ili u stvari nije tako. Upravo je sve drugačije i ja mislim da je... Kad je telo aktivno i mozak bolje radi, između ostalog. Apsolutno, to je dokazano naučno i da treba i naši stariji sugrađani i ljudi u srednjoj dobi da se bave sportom, da se rekreiraju i da na taj način i poboljšaju kvalitet svog života i produže svoj život. Naravno. Koliko su roditelji u pravu ili greše kad forsiraju dete da se bave nekim sportom koji se njima upravo dopada ili su se oni tim sportom bavili ili koliko je dobro da ga puste da promeni sad, ne znam, 5-6 sportova pa na kraju nigde ne završi? Lepo je kada roditelji imaju ambiciju da neko nastavi gde su oni stali i tako, to je lepo kad je sport u porodici, ali... Znate kako, deca su posebne ličnosti sa njima, oni kad nešto zacrtaju, teško je se njima suprotstaviti, oni imaju mehanizme kojim će se odbraniti i kako će otići na neki trening, a neki neće otići kojim se ne sviđa. A deca tu lutaju u tom uzrastu, hoće, svi bi na karate, pa svi bi na fudbal, pa svi bi na plivanje, pa svi bi na gimnastiku, malo povuku jedni druge, ali moja neka sugestija roditeljima je da dete treba u početku dok je mlađe se bavi upravo nekim bazičnim sportom.
gimnastikom, plivanjem, atletikom, upravo iz ovog razloga što pričam. Jer ta dominantna ruka i lateralizovanost može nekad, ako nije dobro isprogramiran trening, da napravi malo problem. A deci treba roditelji da sugerišu kad odu na neki sport i da pričaju sa njima, da moraju da budu istrajni, da moraju sebe da izgrade u tom sportu, da izgrade svoju poziciju, da će postepeno, polako napredovati i da jednostavno budu strpljivi, da nikad ne treba generalizovati stvari. Da ne odustaju ukoliko nisu ni najbolji, nije bitno. Uvek će imati neko ko je bolji i brži od vas, razumete? Ali ćete u nekom normalnom razgovoru sa detetom polako ćete praviti priču da ono ostane u tom sportu možda bez nekih takmičarskih ambicija, upravo iz razloga da dobro izgleda, da bolje uči i tako dalje. Ne možemo svi biti vrhunski sportisti. To nam i nije cilj. Cilj je da se što više dece bavi organizovano sportom, da se kasnije rekreira i da imamo zdravu naciju i populaciju. Evo, da kažemo da ste upravo na doktorskim studijama, je li tako? Da, završio sam treću godinu, sad treba predan doktorat. Doktorat je iz... tema je... Ja se bavio istraživanjem metodike nastave fizičkog vaspitanja kod adolescenata učenika srednje škole, jer mi onako to kao nekome ko radi već 14-15 godina u školi, malo su mi adolescenti onako, upravo to što ste rekli, odustaju od nastave fizičkog vaspitanja i gledaju to na drugi način, pa sam tražio neke moduse, istraživao kako da im taj predmet približim upravo kroz ovu moju i vašu priču. Zašto je važno baviti se sportom i rekreirati se i održavati tih naših 206 kostiju i skoro 700 mišića i čak, evo, verujte, 90.000 km krvnih sudova ima u jednom čovečijem organizmu. Znači, puno je tu prostora. Sve to treba da funkcioniše. Da vas da pitam, da li je upravo tema vašeg doktorata i je možda dobar povod za pitanje da li roditelji treba, ukoliko nisu dovoljno iskusni, stručni, nemaju dovoljno znanja, dakle, da se posavetuju sa profesorom fizičkog vaspitanja na temu i bavljenja sportom ili šta je to, koje su to vežbe koje bi detetu odgovarale ako se ne bavi sportom ili... To je upravo prava adresa za to. Ja jednostavno ne znam koje kompetencije... Treba li lutati po internetu, tražiti tamo neke savete ili je možda najbolja adresa? Znate kako, internet je korisna stvar ako se koristi u neke prave svrhe i tako dalje i možete tu naći korisnih informacija, ali ja mislim da svaki moj kolega posjeduje adekvatno znanje i da može dati svakom roditelju vrlo korisnu informaciju i što se tiče deformiteta nekog telesnog koji ima dete ili na koji sport da ode ili kako rekreativno se bavi sportom. Mislim da je to prava adresa za to. Evo, vi ste prava adresa za bavljanje gimnastikom. Evo, došli smo i do tog dela razgovora. Dakle, vi ste konkurisali projektom Letnja škola sportske gimnastike. Dobro. To je od grada Valjeva iz posebnih programa i prošao je taj projekat i ja sam zahvalan i ljudima iz grada i asocijaciji Sport za sve kao partneru koji nam je omogućio da to realizujemo. Upravo je to besplatna školica gimnastike, ali tako, da kažemo, dakle, pravi je stručnjak u pitanju, provereni gimnastičar. Pa evo, o čemu se radi? Dakle, treninzi se odvijaju u sportskom hali Partizan. Da, na Staroj pijaci. To je trenutno jedina hala u gradu, ali tako, koja ima dobru opremu vezanu za gimnastiku. Pa, sala koja je kompletna, to je ta Partizan, sadašnja asocijacija Sport za sve, tako se zove. Termini su... Naša ideja je bila da u letnjem periodu kada deca mahom idu na plivanje, koji je jedan značajan bazičan sport, da pokušamo da im damo mogućnost da se bave gimnastikom, da zaokružimo te neke bazične sportove i da na taj način i njima i roditeljima prikažemo sportsku gimnastiku kao stvarno jednu elementarnu bazičnu sportsku granu koja je u ovom gradu onako prilično zadnjih decenija i godina onako stagnira, ali eto, moje kolege Peđa Stačević i Marija Nožica se bore da to malo održe kroz neku sekciju koja se ja nadam da će prerasti u jedan malo kvalitetniji i ozbiljniji gimnastički sportski klub od jeseni kad ja završim ovaj projekat. Tako da se nadam da to nemamo mi neke sad trenutno takmičarske ambicije,
Više nam je cilj da što više dece uključimo u treninge sportske gimnastike. Naravno, pojavit će se tu talenti i s kojima bi se možda uz dodatan rad mogli očekivati i neki sportski rezultati. A generalno, jedan od mojih ciljeva je bio upravo shodno našem razgovoru da i kod te dece koja se bave sportom detektujemo eventualne telesne deformitete koje bi uz određen korektivni program i rad sa njima baš u okviru tog gimnastičkog kluba koji planiramo da zaživi, rešavali. A od kada školica radi i do kada? Mi smo počeli sa radom pre 10 dana i radit ćemo do početka školske godine. Treninzi su potpuno besplatni. Gde je moguće prijaviti? Znači, svi zainteresovani roditelji mogu da dovedu decu srednjom i petkom u Partizan od 19 časova do 20 su treninzi. Za sad imamo oko 30-40 dece, ali imamo mogućnost proširenja termina za svu zainteresovanu decu da se eto na ovaj način besplatno, potpuno bezbedno, sigurno i kvalitetno bave ovim lepim sportom. Koji je to uzrast otprilike koji bi trebao ili mogao da dođe sad u tu školicu? Pa znate kako, ja sam upravo planirao da to bude uzrast dece od prvog do četvrtog razreda i predškolac. Međutim, došao je tu i dečaka i devojčica i malo starijih, tako da meni to ne smeta, meni to imponuje i drago mi je da su i neke i odbojkašice i rukometašice i plivačice došle da se bave gimnastikom i da su shvatile da će im bavljanje tim sportom dati jedan dodatni kvalitet u bavljanju i njihovim matičnim sportovima, tako da kažem. Dakle, deca koja se već bave sportom imaju neku fizičku pripravnost već. Da li mogu da se prijave i deca koja se do sada... Mogu, naravno. Ima i deca koja se i nisu bavile sportom. I da, ako su malo punija, recimo, da li mogu da se bave gimnastikom, nema veze? Gledajte, to je jedan vrlo stručan i isprogramiran rad, tako da to... Ne bavimo se mi odmah, naravno, gimnastikom. Bavimo se mi tu i tehnikom trčanja i disanja i nekim kretnim motoričkim aktivnostima koje morate usvojiti da bi krenuli na sprav. Tako da što se toga tiče, sve je to zadovoljeno i bukvalno bilo ko od dece koji je zainteresovan, koji nikad nije imao dodira sa sportom, može da dođe. Ja mu garantujem da će biti zadovoljan. Naravno, istrajnost, trud, rad uvek će dovesti do rezultata. Ima li talentovanih gimnastičara u Valju, evo bar u toj grupi koja je sada sa vama? Pa ima, evo ja sam i u razgovoru sa kolegama kada su imali sekcija gimnastike koja radi u Partizanu. Odranije ima dece koje su talentovana. Ja se nadam, ima i u ovoj grupi, naravno. Mi smo talentovani, sportska nacija. I tako da kod nas tu nema greške. Ja se nadam da će to zaživeti i da će ta deca, najvažnije je da to traje i da se probudi interesovanje kod te dece i roditelja, da oni budu što redovniji na treninzima, da ih ima, hvala Bogu, da će Bog što više, pa iz tog nekog kvantiteta, iz dobre selekcije i rada, sigurno će Valjevo, koje je nekada zaista imalo i dobre gimnastičare i tradiciju vežbanja u tom Partizanu, u nekom budućem periodu dati neke šampione. Dece će biti, talenata sigurno ima, dakle sve zavisi od entuzijazma vas i vaše ekipe da taj klub zaživi, da radite, da povučete i potegnete, ili tako? Pa eto, jeste, ali mi ništa ne možemo bez dece i roditelja. Eto, ovo je još jednom hvala vama na pozivu, što smo, eto, zajedno jedan apel da uradimo, da kažemo roditeljima da zaista iskoriste ovaj raspust, da dovedu decu, da vežbaju, da imaju jednu sportsku kulturu i kulturu vežbanja koja će sigurno doprineti njihovom kvalitetnijem i dugovečnijem životu. Dakle, što se ove školice tiče, ne može im biti izgovor da nemaju sredstava, jer je besplatna, kako smo rekli, sreda i petak od 19 časova, za sad je termin, znači imamo mogućnost proširenja termina. Eto, tu smo. Da se dogovorite. Da se dogovorimo i da napravimo nešto što je zaista korisno za decu našeg grada. Za sve. Hvala najlepše. Evo, nadam se da smo zaista bili korisni sa informacijama našim gledalcima, a verujem evo da će koliko večeras biti bar 10 nove dece na treningu.